Ognjen Rodić, Zrenjaninska gimnazija, Dušan Vasiljev, Plač matere čovekove. Danas je nesrećan dan sinuo i prvi mu je pogled pao na bedu. Najbližu njemu, u tihom predgrađu. Jedna je majka rasplela kosu sedu, jer joj je sin preminuo. Danas je umro jedan čovek i majka mu je vriskala. O, kad čovek nije čovek, već rob nekog koga nema, od koga sam do juče milost iskala. O, kad je čovek gori nego crv, neka se raspe pozemljena tema i neka se prolije sva crvena krv. Sine, moj dobri sine, otac ti nije sveti duh, ni drvodelja sa livanskih puta. Sine, ti si plod dve neme žudnje i jednog besvesnog minuta. Nisam te rodila u jaslama, već u krvavoj postelji, između 4 vlažna duvara, jednog šarenog, zamrzlog januara. Sine, tebi su i meni rekli da smo robovi. I naša su srca bez milosti sekli. I našu su snagu bez milosti razvlačili. I sve su nam uvek tumačili, da se setimo da to Bog tako želi. Rođeni, mrtvi sine, Bog je laž i naši su ga dušmani izumeli. Ustani, sine, da se svetimo, da krvlju vekovnih namesnika Boga posvetimo forume Rima, da kopljem ponovo probodemo rebro učitelju iz Jerusalima, da iskopamo Judino srebro i da na tome svetom mestu podignemo čoveku hram, da dovedemo u hram našu novu vestu, koja će sebe iskreno dati. Ustani, sine, da grozne laži koje se rađaju u ime oca i sina sahrane sin i mati. Danas je nesrećan dan, sinuo. Danas je umro jedan čovek. I zalud je majka sede kose čupala i u grudi se lupala. Nije se probudio. Onda ga je sama okupala i obukla ga u crno. I u dnu svoga vrta o ponoći sama ga je sahranila. I tužna se majka čovekova tu, pored groba, nastanila.